Mene deli to što ja imam 14.000 subscribera. Njega deli to što je on debeo, mene deli to što... Isto toliko dislajkova. Čuti, nemoj da komentate. Čekaj, Ima do 22.41 da pričaš. Imaš do 22.41 ovako. On je malo gojazan, neću da kažem da je debeo, daleko od toga. Rekao sam, ali evo, pokazao sam, malo je gojazan. A ja eto još uvijek nisam, hvala Bogu, možda budem nekaš. sad će svi meni da zamere. Sad ovako, slušaj sad, znači najzanimljiviji deo ove priče jeste, zato što će sad svi meni da zamere što sam to rekao. A ja sam rekao istinu. Pa i sad ovako, a ja ako bi sad u ovom trenutku rekao, ja imam žute zube, a on ima bele zube, vi ćete da smijete i vi ćete da kažete da to je u pravu. Razumete? Samo zato što želite da mu se učmarite. Jer apsolutno niko od vas nikad nije rekao iskreno mišljenje o njemu. Šta ljudi želite da živite u laži, da kažete, kako je to interesantno, volim ovaj svijet. Evo ja vam kažem, napušite mi se kurca, oba dvojica, vi ste najveći manipulatori, balkanski... Nikola, izvini što te prekidam, ja bih da se zahvalim mojima na 85.000 subscribera, najčešće. Jel možeš